Odluku o prvom rebalansu budžeta grada Pirota ovoj godini usvojili su na današnjoj sednici odbornici Gradske skupštine. S uvećanjem od 625 miliona, budžet grada će u 2022. godini biti rekordan, iznosi 2,5 milijarde dinara. I ono što naše ljude najviše interesuje, to su te investicije, ulaganja u puteve, u trotoare, u parkinge. Mislim da će biti veoma zadovoljni, jer iz u rebalansu budžeta mnogo sredstava je izdvojeno upravo za te namene. Taj nenamenski budžet, 50 i više procenata od tog nenamenskog budžeta je za investiciona ulaganja. I to su stvarno, radi se i o nekim vrlo vrednim investicijama. Kad kažem vrednim, mislim na finansijska sredstva koje treba izdvojiti i nadam se da će Piroćanci biti jako zadovoljni. Od ukupnog budžeta za investicije će biti izdvojeno 20,7% sredstava. Ono što je nama veoma važno, svi zahtevi budžetskih korisnika su ispoštovani, ali ono što je možda još važnije jeste investicioni zamah koji ćemo postići sa ovim budžetom. Sa 13% koliko je u osnovnom budžetu za ovu godinu, ovde su investicije porasle na 20%, znači nekde oko 500 miliona dinara. Mislim da je došlo na red sve ono što su mnogi građani čekali, svi oni zahtevi koji su mogu, nažalost da kažem, i godinama bili kod nas, i što se tiče urbane sredine i što se tiče ruralnih naselja, sada su sagledani. Nadam se, ove godine ćemo imati puno posla oko javnih nabavki, imat ćemo puno posla oko nadzora, mi smo dodali i javnim preduzećima kao što su Komunalac, Vodovod i naša direkcija, pre svega za nadzor, da sve ono što uređujemo ove godine, uređujemo infrastrukturalno u pravom smislu reči, znači tamo gde je potrebna zamena vodovodnih kanalizacijnih cevi, uređenje parkova i tako dalje, da sve to odjednom uradimo. Rebalans budžeta praktično je usvojen bez diskusije, uz samo jednu opasku opozicije, da je uz ovakvu priču o investicijama počela predizborna kampanja. Ja sam rekao jednom drugom pripadniku opozicionih partija, mi smo sada napravili vama problem u ovoj kampanji. Ona me pitala zašto, pa nemate jednostavno mesto na kome ćete da nas napadete, zato što smo i njihove zahteve u proteklim godinama koji su bili uvažili ovim rebalansom, tako da zaista se nadam, nije naš pirotski parlament mesto gde bi se mi samo svađali, gde bi smo jednostavno jedni drugima uzimali političke poene, to je mesto za konstruktivan razgovor, ja se njima zahvaljujem što jednostavno nisu ometali radi, što je ova sednica bila zaista pristojna. Nadam se da ćemo zajedno i uz njihove predloge pod budnim okom medija da nastavimo tako da radimo. Na današnjoj sednici usvojena je i dopuna izmena plana detaljne regulacije Tigar-Tares, kao i planovi generalne regulacije Temska, Pirot-Zapad i logistički centar Pirot. Odbornici su usvojili izveštaj o radu sa finansijskim izveštajima ustanova kulture i organizacija za prošlu godinu, program održavanja nekategorisanih puteva, operativni plan odbrane od poplava i izveštaj gradskog štaba za vanredne situacije. Na predlog gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, odbornici Gradske skupštine danas su izabrali Miroslava Mitića, diplomiranog ekonomistu, za novog člana gradskog veća.